i pričam joj i kaže mi, reko, e, slušaj, reko, ispričam mi je taj on, šta si se sve bilo, kao, jako mi je da ga previće smaraš, reko, pročitala sam sve poruke i prestani da ga smaraš, on mi kaže da ga ne pisa, ona, ja njega smaram, nije, on je meni napisao to da, aha, ja rekao, dobro, rekao, šta, ja rekao, ne, on mi je rekao, ja ne znam, on lažira te poruke ili nešto, ali kao, ne, kao nije bilo, ne. Da ti zamrli, malo ono grumeni. Aha, i on meni, i on... Ne, taj, ne to, ono. Ovo je šareno? Ne, ono sa kuglicama. Kako je to sa kuglicama? Pa svetlo, jel? Nije tamo. Pa nije svetlo. Samo rekao ti da čutim. I da ćete nahladiti. A on... Mislim, imala pojma. Neko je nešto... Da, pojma nisam imala, tako navačena. Bila, zezeli su, da, nešto su stavarno zezeli, ovo ono, i ja sam čula da je za mene, na početku je nije nešto. I više njih je bio po tenutu. I dolazim, trikala sam meni se, i ja sad znam da sam, ja kažem, znam već foru, znam šta ste tjeli uraditi. E, ono za trčanje, ribe da trče. Ono što mi je pričao, primjer, ono, ribe trče za lika. Ne znam što je to. Kad su ribe neke dve, za nekog druga trčale, takmiče, on je imao dve ribe i on rekao kao, ajde, koja prva stigne, bit će sam. A ja, da, znam, potno. E, i onda on zezo se, znači, kao Slobodan to uredi i sad nije htjela da kaže predamnom, znaš. Aha. I sad više njih je bilo tu, čulo. A ja znam da nešto i ja ulazim, kažem, dobro, znam foru, već sam čula, mislim, glupa. I on kao, pa nije, znaš, kao je ispričao, je rekao, aha, znači, to sam pričala. Ako mu kažem da znam. Pa da, Brijana, pa sam te fore pogotovo što... Ti normalno. Nisam ništa rekao, pa nam da nije tačno. I sve što si...